svojoj majici. Nije bilo pravde, nije bilo istine, laž, mila moja starice, laž, bogataša raskalašenih, što ništa sveto im nije. Tri tvoja najljepša pupoljka, što odgajala ih jesi, rukom zle svire poski tebi su otrgnuli. Upuzdaj se, eludi, ne traži nas više u svom ponjelu, mi nismo u našim posteljama, sve je zakopano. Od tavna i posljednjim krčom halucinacije, ne priviđaj i ne nadaj se nikad, sve je zakopano. Uzalud trpaš peć drvo babema gorljivog, ne očekuj da vatra te ugrije, majko. Ti vatrom spali nepravdu, svojom ljubavlju učini da pobjedimo. Zatvor Popovača, 8,5 godina! Mikrofon, ajde sad ono, slikajte da mi po tebe lako, zanimljivi detalji sa beogradske bolesne underground scene beogradskog kulturnog podzemlja. Oh!
ubiti, zateć se tamo, jako de ora, inače će to nejako raditi. Proljeće je i sveće cvjeta, a ja nisam u domu svom. Srcu svom tražim srce malo, pronađoh ja ga u oku tvom. Sada sam sam u četiri zida, zoru tu grlim, a nemam te. Kad će presta ta tužna pjesma, dušu ti dah, dok sačuvaj je. Ako ikada sreću pronađeš, sliku moju uzmi i gledaj bol. Moje su oči suza pune, vrati me, brate, domu mom.
Ne želimo loš humor večeras. Prikazat ćemo večerašnje gosta. Prisustovat ćete njegovom skoku kroz prozor. Direktno na 171 sam visok, 66 težak. Pravo na obrijanu ožiljcima, prekrivenu i istetoviranu lobanju. Je li to Satan Panonski? Jas. Strašan si, nema šta je, znaš. A jesi? Je li, kako u Vardelju? A, mudari. Mudara, a? Dobro, ne, to je duševna bolnica, znaš, nije zatvor. Pa, ali sve u svemu, to je taj stil. Da, okej. Okay. Mm-hmm. Iza zida sam. Kako napreduju koncerti i tako to? O Satanu Panonskom pravimo film. Film? Verovali ne. Jes, i pišu knjigu o meni u Zagrebu, a u Beogradu film, a? Pravili smo... Zanimljivo sam. Pravili smo šemu mesecima, a sad smo počeli film. Večeras sve to snima, no? Aha. A ovde u našem studiju se također snima sve ovo što radimo sada. I ja sam malo popravljao frizuru. Dobro, inače našem drugu, Satanu Panonskom, da. Želim ti da se što pre izlečiš. E, hvala. I tako da na kraju krajeva bude sve okej. Okay. Dobro. I živo. Hajde, budu. Ćao. Ko želi da pita nešto Satana Panonskog? Ko želi nešto da mu kaže? Hajde oni koji su nam obećavali metak u čelu. Oni koji su nam nudili son u kiselinu. Hajmo saboteri, hajmo neprijatelji. Sve je teže od smrti. Može se dobije adresa? Moja? Da, da. Može. Hoćeš odmah? Hoću. Hoćemo se dopisivati, jel? Hoćemo. Hajde. Kečer, imaš olovku? Nije, pišem. Kečer, to je dosta. Kako? Kečer, bolnica 3C. 3C. Dobro. 41.317. Popovač. Kako? Popovača, kao popovača. Popovača. Tutankamonova grobnica u Zagrebu. Da. Sad sam postao samo Satan Panonski. Normalan sam jer sam lud. I ja sam normalan jer sam slobodan. A slobodan sam jer sam lud. Kad oni kažu da sam ja lud, ja znam da sam ja slobodan. Jer... Duhovno? Jest, tad me ostavio na miru ako kažu da sam lud. I ja volim kad oni kažu da sam ja lud. Kečeru, da te pitam nešto. Kaži mi nešto. Je li istina da si najavljivao nekakvo samoubistvo na akademiji kad izađeš? Na akademiji? Pa neko je možda to najavljivao. Ja ne. Nemo da ti to pada na pamet, Juga će biti osiromašena zemljog ofanzivca. Jest. Eto, toliko. Neću se ubiti tako. Znači, voliš da živiš? Ne volim, ali moram. A moraš? A zašto moraš? Zato što će majka plakati, jako. Ješ sa utiskima ili bez? Pa. Imaš neko pitanje za Satanu? Pitanje? Da. Da li ima Boga? Pa Bog je Hendrix, čoveče. Pa hvala Bogu, to sigurno. Boga mora biti za koga mora. Pusti ga i. Ne, neka ga, za nekoga. Ćao. Hajde. My mama told me if I was good that she would buy. Era Berdali. Halo. Dobroveč. Dobroveč. A ko je taj čovjek na reči? Ja sam. Ja. Satan. Satan? Satan. O, Bog te vas. Satan. Pogrešio se. Jeli, reci mi, od kada si tamo? Misliš, zatvoren je on. Pa ne znam da li si zatvoren ili... Jel čekaj, reci mi, je li to otvoreno ili zatvorenog tipa? Otvorenog tipa, da. Otvorenog tipa. Jer sam čovjek u kog se imam poverenja, jel? Aha.
Borog u razvoru, želim ti što pre odbaviš. Aj, prijatelj. Aj, čijem. Razgolitite. Razobličite. Svutite satanu večeras. Svi na telefon 347-677. Nemam čak love, bi da uzmem dobrog advokata. I znaš šta je ovaj kečer, zanima šta je s tvojim vratom, je on isto tamo ili tako? Ne, on je već izašao, on je bio 5 godina osuđen kao saučesnik, mada ništa nije učestvalo, došao je, bilo gotovo sve. Znači ti si samo bio pio u stvari? Molim? Mislim ti si samo učestvovao u onoj frci pre 10-11 godina, koliko je bilo? Pre 8.5 godina. Ne sam, on je došao nakredno, kad je vidio mene krvavog. Oni su mu rekli, eno, ubiti brata, a već je tad bilo 10 ninđi na meni. Znaš šta, bratove, ne znam, čuo sam ti tu neke ljude, nema pojma, jebeti. Da. Ali onaj kraj ga ste rekao da ti nas voliš, to ne znam, to je meni ovo ipak jako iskreno. Pa volim vas, kako da ne. Ja, volim sve ljude, ozbiljno. Ja ne znam, ne znam mrziti, ne znam šta je to mrziti. Ne znam, nekad postoji zadatak i obaveze koje ja moram izvršiti ovaj. Mada ne želim to izvršavati, ali moram zbog drugih koji volim, a ne sebe. Care, kako je? Aj, joj, malo me boli da to graka na leđima. A? Oj. Jeli, znaš te nisi otvorio večeras, da su te naklikali nečim ili... Ne, nikad nisam naklikan. Nije ti normalno? Zašto ne? To po boji glasa zaključuješ? Ja bih nisi nešto u formi rekao. A šta bih trebalo da radim? A? Šta bih trebalo da radim? Da se krenem? Pa ne znam šta znam. A ne? Znaš nešto da radim? Želim biti ozbiljan noćas. Imamo slušac. Teško mi je da pričam, pa? On evo da je pored mene. Da. Se puno. Jeza! Volio bih da sam pored vas. Drago mi je da postoje takvi ljudi kao što si ti. A ja? Dobro, samo naprijed. Dobro. I svima nam je lakše kad vidite. Znaš. Znam da je lakše. Samo da te pitam. Jesi ti u zatvoru ili u bolnici? U bolnici, psihijatrijskoj. Psihijatrijskoj? Jeste. Valjda ti je jasno, mislim, da ti tamo nije mjesto. Da, nije mi tamo mjesto. A pogotovo nije bilo u zatvoru, no ipak sam insistirao na duševnom bolestu. Znaš da, nisam slušao od početka emisiju i ne znam zbog čega su u zatvoru. U bolnici. Dobro, mogu biti? Da. Ne znam, tamo. Nisam nije znao. Bilo je to ubistvo u samoodbrani, zombi. To je razlog zbog koga se Kečer drugi, Satan Panonski, izležava 8.5 godina na Mardelju. Oni su mogli kupiti sve u ovoj državi, sve kupovalo, tako i 12 godina mene u ludnici. Oni su imali novac, a mi ne. Pa sa koliko godina si otišao? Sa 21. Sa 20? Da. Ma da napravimo i mi rock'n'roll državu. Ne, joj. Kad kako mjesec sunce zarobi. Kad kako obaveza sina odvodi. Kad kako služba vlast provodi. Kad obmana dušu mi pogodi. Dok moć glasa mog racija razbije. Dok krik slobode dogma suzbije. Dok volju mladosti program nadkrije. Dok sve odbjegle kurjak pobije. Dok ponos moj kazne sudije. Zločin i kazna na frekvenciji 92.5. Kontakt.
sečenje neka vrsta pražnjenja. Je. Je. Zašto? Zašto? Koga? Pa, nagomila se bola u meni. Patnje. I nekad nije dovoljno slikarstvo i crtanje, pisanje. Čak ni razgovaranje sa ljudima. Nekad nije dovoljno da spreče eksploziju, moguću eksploziju. Nikad nisam mogao životinju da ubijem, recimo kokoš, svinju ili kravu, nešto. Ne, ne bi nikad ni mogao, ne mogu to da uradim. A čovjek, ako nije čovjek, ako je puno zla u njemu i puno zla on drugima čini, i šta ja znam, smatram da je jedno stablo, recimo, bukve ili oraha vrednije od tog čovjeka. Puno vrednije. Jer ja kao čovjek ili ti od tog oraha imamo koristi jako puno. Evo, imaš plod, imaš drvo, možeš napraviti stolicu da sedneš, možeš se, evo, da se ogreješ, možeš svašta. A od čovjeka koji je sav zao, potpuno zao, ti nemaš ništa, samo zlo. Od toga, šta ja znam, ja ne mrzim te ljude, ja ne mrzim one koji su mi radili o glavi, nikoga ne mrzim, ja ne znam mrziti. Kažem, mogu kazniti ovaj. Ako postoji neka, može se pod navodnike staviti naredba s polja, ne iz mene. Ja ne želim nikoga kažnjavati, niti biti dželatni, niti tužitelj, niti sudac. Ali postoje moja braća, moji roditelji, prijatelji koji su mi svetinje, koje obožavam, za koje bi dao život. Nekad nešto zbog njih moram učiniti. Što ja ne želim, ja ću učiniti, ne bi nikad učinio. Takve stvari mi se dešavaju u životu. Dobro, u zadnje vrijeme manje, ali... Mislim, nekad i u meni u trenutcima agonije bilo volje za osvetom. Sad je to više zlo. Mogu ja i sad napraviti nekog što kaže to sankcije. To sam pričao. Ne zbog sebe, ne zbog svoje želje za osvetom ili nekad. Vraćanje nečega. To treba da mi kažem naredje neko strašno volim. I dobro, sad ja stalno došao kod nje i pitan nju šta hoće, rekao ovaj manjak, opet brat. Kažu, ona ne znam, Kičar, meni je već dovde, ako hoćete se tuči, idite vam. Ako ne mogu se ja s njim tuči, neću vam bavim šta hoću ti, znaš. Ona kaj, pa popričaj ti s njim, pa će vidjeti sad, znaš. I ja dođem kod njega i malo promjenu ga potakšenu. Sad to ima neki teatr sam ja imao. Pošto to mene ne poznaje, ne znam, ne sjeća mi se na like. Ono ja kažem, rekao, ja sam brat od Vlade, zašto ti njega stalno proganjaš? Zašto si kurva? Mislim, ja vam kažem to tako za teatr. Kako kurva dolaziš iza leđa, razbiješ mu flašu u glavu, što se ne potučeš, ako već toliko ima u tebi to ludila i gnjeva, bjesa, šta, mržnje. Ako moraš, pa onda izazovi ga licem u lice, a ne iza leđa, kako kurva. On kaže, mali, a šta ti mene silu prosipaš? Rekao, ne prosipaš nikakvu silu, tebi samo ti kažem, možeš se dogoditi zlo, nemoj to raditi. On je bio sa tim svojim hordom, najmanje bilo 10 kocka da ti se mafijaš, to je teško. I on meni kaže, ajde sjedi, popit ćemo nešto. I zove konobara i naruči pivo, meni sve. I ja, ono, drago mi što je kao smirio se, ali bih rekao, ja popit ćemo, ajde. Bilo mi drago. I tako ništa, ja mislim sve ok, sve je sređeno. Došao sam pričati s njim, kao mislim sad, možda taj teatr moj ili moć govora će ga malo umiriti, šta ja znam. Sam došao pričao s njim ljudski. I ja sam okrenuo tamo glavu prema medicetnički da vidim bez vesela, da vidim to. I opet vraćam glavu prema njemu i u tom trenutku on punom snagom šako mene razbija, udara me u nos i razbija. Meni odjedamo nekakva svetlost, bravo, šta. To je samo bio trenutak totalnog afekta, kad instinkt jedino radi, za samo održanje, kao kod životinja. Instinkt proradi i ja se sjećam da sam izvadio taj nož iz džepa unutrašnjeg.
puta. I znam da sam skočio na njega koko, šta znam, cigar. Ali se ne sjećam uopće da sam ga ubojit jednom, ništa to je, to ne znam. Znam samo da sam pogledio noža, da se govorio, to više se ne sjećam. To trebalo par sekundi samo, možda dvije sekunde, nešto. Nekog čovjeka tamo, koji nema nikakve veze s tim, sam zakačio po ruci. Hajde napravimo tešku povredu kao tjelesnu, tako. Dobio sam dvije godine zbog toga, isto. Zbog ovoga 11. ubojstva, to onda da na ono ujedinjenju kazne, je ostalo 12 godina. I tako, kažem, niti se ponosim s time, niti se stidim toga. Jednostavno, eto, to je valjda bio isto nekakav zadatak. Nekakva naredba s polja. Reci mi, Mislim, to je inače bio jedini trenutak u životu kad ja nisam, kad sam ja bio van svog, van kontrole razuma. Kad nisam imao kontrole razuma, jedini trenutak u životu. Nikad više. Nikad ranije, nikad posle. Kad sam probao iz vojske, to je bio najlon. Kad sam šta znam, napravio neki drugi eksces, dovoljno je toliko ekstreman. Mislim, sve je bilo namjerno smišljeno, imao svoj razlog. Ovo nije bilo smišljeno i čak i nije imao svoj razlog. Ma da kažemo, jeste bata maltretirao, ali postoje od drugih načina da se njega spreči. A ništa, život je život. Rekao sam, život je, ne želim, ne volim. Ali ja volim svoj život, mada je on takav. I zato što je moj. Ono što je moje, ja moram uvijek to. I svi se shvatam da sam dužan to uvijek, ono što je moje. Bez obzira, je bila to sad ovaj čas radost, sve sad jeste radost. Ili bila bol. Sve je to moje. I ja nikad ne silim tu svoju bol totalno zabetonirati da je nema. To, u stvari to je nemoguće. Ali dobro, nastojim i sam kao i svi ljudi da si što više trenutaka radosti priuštim kroz život. Ali to što mi se dešavalo, smatram da sam bio jako neimun na stvarnost. I to preiskren onda u tim refleksijama. Kad bi se što nešto događalo, onda bio sam preiskren. Mi živimo samo dok smo mali, a srca naša ostarjet nećemo. Sve ovo trulo, sve smo sve bilje, slobodni čak i mrtvi šije. Suza pune, vrati me, vrati.